da ga majka malo potakumi, da ga malo podgoji. Nego šta? Joj. Milašine, što si mi dono? Dono si mi šišarke. Mrzelo te da nakratiš drva. Nije me mrzelo, Zlatana, nego računam da prištedimo drva. Treba će, ide zima. Jao, more, što da prištedimo? Ima šume koliko hoćeš, samo što se kurjaci ne zapate. Bagrinjaci će da ne uđu u avlije, a mi da štedimo drva, jel? Ja. Šta radiš to? El grgućeš, el ločeš. Grgućem, Zlatana. Zašto boli me kutnjak pa ga prepirem? Uf, aj mrče mi sve su gladi. Kako ne ločeš? Pa ja sam videla po te... Ti si sad proguno. Pa proguno sam, Zlatana. Normalno sam proguno. Neću valjda da rasipam rakiju. Rakija je mnogo skupa. More, ti možda popiješ celu moravu, možda poješ sveki gubar. Prženice ostavi, to nisu za tebe, nego za sina Dragana. I kako možda ješ kad te boli kutnjak? Pa lepo, Zlatana, jem na zdravu stranu. Na koju zdravu stranu, da te pitam? Na koju? Sačuvaj me, Bože. E, ne da mi ni da jem, ni da pijem. Paso! O, paso!